Predmet mini lekcije jeste uvod u dinamičke sisteme. Uvod u principe modeliranja i simulacije i principe rešavanja običnih diferencijalnih jednačina korišćenjem programskog paketa MATLAB Simulink. Pretpostavimo sledeći primer. Da je sistem modeliran datom diferencijalnom jednačinom. I sada ćemo tu jednačinu rešiti u programskom paketu MATLAB Simulink. Diferencijalna jednačina se transformiše dodavanjem sledećih izraza za drugi, prvi izvod i promenjivu y od t. Ovu promenjivu y od t smatramo izlaznom promenjivom sistema, a u od t je ulazna promenjiva sistema. Sada, na osnovu ove diferencijalne jednačine, sastavljamo simulacioni blok dijagram sistema. Ulazna promenjiva, izlazna promenjiva, zatim prvi izvod izlazne promenjive, zatim drugi izvod izlazne promenjive i treći izvod izlazne promenjive za koji koristimo prvu jednačinu gore napisanu i onda sledi sastavljanje simulacionog bloka dijagrama, gde je treći izvod jednak 10 puta u od t, pa od toga dalje šta treba oduzeti? Minus 5 puta drugi izvod, pa dalje treba oduzeti minus 2 puta prvi izvod i y od t. Simulacioni blok dijagram je sastavljen i on se ovakav može implementirati u programskom paketu MATLAB Simulink. Direktno tako. Startovanjem, programa u Simulinku, dalje se direktno dobijaju dijagrami promenjivih y od t i njenih izvoda. Rešenje, jedno rešenje za primer ulaza, da je ulazni signal u od t jednak konstanti 3, odnosno hevisidom signalu amplitude 3, dato je na slici. Na osnovu vremenskog odziva sistema ili step odziva sistema mi možemo da donesemo određene zaključke o sistemu. Možemo da komentarišemo njegovo stacionarno stanje, na primjer. Dakle, za stacionarno stanje ulaza 1, stacionarno stanje izlaza je 10 za navedeni sistem opisan diferencijalnom jednačinom koju vidimo na slajdu. Statičko pojačanje. Analiza prelaznog procesa nam govori o dinamičkim karakteristikama sistema. Definišemo preskok izlazne promenljive.
Definišemo vreme uspona. Što je vreme uspona kraće, sistem će biti brži. Definišemo vreme smirenja. Takođe, sistem je brži ukoliko je vreme smirenja kraće. Definišemo vreme kašnjenja. I ovaj parametar ima značenje kao i prethodna dva. I definišemo dominantnu vremensku konstantu koja ima isto značenje kao i prethodni parametri. Govori o brzini reagovanja sistema. Na osnovu simulacije u vremenskom domenu možemo doneti zaključke o tome, odnosno ilustrovati da li je sistem linearan ili nije linearan. Na slajdu je ilustrovana osobina linearnosti sistema koja je zasnovana na tome da je odziv na sinusni ili harmonijski signal na ulazu takođe harmonijski signal na izlazu iste frekvencije u stacionarnom stanju. Za linearne sisteme važi osobina superpozicije. I ona je ilustrovana s ovim slajdom. Suprotno, ukoliko bi sistem bio nelinearan, znači ukoliko bi simulirali sistem koji je nelinearan, ne napred navedeni, onda ne bismo imali prethodne karakteristike. Princip superpozicije ne važi za nelinearne sisteme. I na kraju, iz vremenskog odziva takođe možemo izvesti zaključak ili vremenski odziv može ilustrovati osobinu sistema, bitnu osobinu sistema koju zovemo stabilnost ili nestabilnost sistema. Vremenski odziv konvergira i prema tome sistem je stabilan i suprotno, ukoliko vremenski odziv divergira, sistem je nestabilan. Stabilnost je veoma važna karakteristika sistema i neophodno je za sisteme u tehnici da ona bude ispunjena. I ne samo za sisteme u tehnici. Ovo bi bio jedan kratak uvod u dinamičke sisteme i njihove osnovne karakteristike. Hvala vam na pažnji.